Pa ja bih rekao odmah da sam ja izuzetno, možda je to nažalost godinama malo pokopnilo, ali ko mladi dečko sam za jednog muškog bio izuzetno romantičan. I jako sam volio romantične komedije i jako sam recimo volio kad idem spavat, kako bi u nekog bio zaljubljen, uvijek sam si pričao u priču u glavi kak se mi sad nađemo, ne znam, na trgu, pa gdje idemo, pa padne kiša, pa ona uzme moj kaput, pa ja otpratim doma, pa sutra dođe kod mene, pa prekstra smo negdje na putu. I recimo, to mi je bilo nešto šta bi stalno radio i šta bi me onako uspavljivalo i šta sam volio. Isuse, Filip, pa ti si tak romantičan. Da. Ali, ti si bome onda romantičniji od mene. Da, ali kažem, možda je te ipak, nažalost, malo s vremenom izbljedilo. To sam radio nekad. Što se promijenilo? Zašto to više ne radiš? Pa ne znam, možda nemam toliko vremena. Ipak kad si mlađi se baviš samo time. Sam malo, kad idem spati, razmišljam da sutra moram na probu, ali prije toga trebalo ići ovo kupiti, ali onda trebalo bi s djecu isto negdje odvesti, da li ću imat za račune, hoćemo li se moći preseliti ili nećemo, možda previše dio glave taj romantični dio preuzme jednostavno taj život. Ok, znači prešli si iz romantizma u realizam. Ali ne znam, puno je tih filmova koji mi padaju na pamet, koje sam volio. Sad ću malo ispast ono, naš, neću izbacivat neke Bergmane i ne znam, neke velikane, nego naš ono od neke zgodne žene, pa ja u ljubav vjerujem kad ona njemu dođe u tu knjižnicu i kad kaže da je ona samo obična žena koja traži da ju neko voli. Ali Isuse Bože, jel ti znaš da je to bio, ja sam to sad htjela reći, to je bio moj primjer. Jesam ti ukro, oprosti, onda moraš ići biti brže od mene. Ali sad ću mi zaboraviti neke te sofisticirane elemente iz nekih drugih filmova koji su mi bili prekrasni, pa ne znam. Taj ljubavni odnos iz Prohujalo s vihorom, gdje ona tek shvati zapravo da njega voli kad on ode, jer živi u nekoj. I sa svim tim likovima sam se mogao i poistovjećivati, i preispitivati, i uvijek to mogu iznova gledati, volim to kuhati u sebi, i volim i bure tih emocija kad se dogodi, i zasuzit mogu, i ne znam. Jako volim, oprosti Vanda, jako sam uzeo puno vremena za sebe, da. Jako volim te neke, ne znam, ono, sad ću ove sve ko glavna ono tineđerka, ali znaš ono u Notebooku, ono kad prođe i tih 7-8 godina, kad se već stvari čine nemogućima, a ono, još nije gotovo i te neke happy endove kojih nažalost u životu ipak toliko nema, ali